Može li umetnost da nas učini srećnijima? Slike moje gošće uvijek ćete prepoznati jer štrče u sivilu i nekako vrište od radosti. Da li je u ovako sivom svetu to zapravo jedna vrsta provokacije i buđenja? O tome ćemo u ovom intervjuu, a ona je Jelena Blečić. Njene slike lako ćete prepoznati. Jake boje i emocije njen su zaštitni znak. Kaže da su njena publika ljudi zaljubljeni u život i slobodu. Rođena je 1974. godine u Beogradu. Magistrirala je slikarstvo na Akademiji lepih umetnosti gde danas predaje. 7 meseci je provela u Meksiku kao državni stipendista. Nesvakidašnje dezene sa slika Jelena Blečić odnedavno je prenela na odeću, nakit i nameštaj. Učestvovala je u brojnim marketinškim projektima. Osnivač je i direktor projekta Fun Fun. Za sobom ima 20 samostalnih izložbi, član je Udruženja likovnih umetnika Srbije. Tu si. Dobro nam došla, Jelena. Bolje vas nalazila, jako sam srećna što sam ovdje. Ja sam srećna, pošto se dugo te nisu videli ni gledaoci, imamo osjećaj. Ali imamo i konkretan povod, to je jedna izložba koja je sad u toku. To je izložba profesora i studenta Akademije lepih umetnosti. Gdje je? Jeste, umetnički paviljon Cvijeta Zuzorić, jubilej 20 godina od kada Akademija postoji. Istovremeno najavljujemo i promjenu naziva u skladu sa onim što dišemo i što jeste naša vizija. Od uskoro ćemo se zvati Fakultet savremenih umetnosti. Izložba traje do 21. septembra i ima i jako lepe prateće programe. Ovom prilikom predlažem zainteresovanima da posete tribinu koja će se desiti 20. septembra. Kreativnost kao opcija za zanimanje. To dakle može da se nauči kreativnost? Pa, može da se nauči, može da se osnažuje, može da se rascvetava, može da se osvešćuje, ali možda bolje taj dan da svrati, da pogledaju značajne ličnosti će govoriti o svemu tome, ali ajde nek ostane to iznenađenje za sada. Vratit ćemo se na kraju razgovora da kažemo ko učestvuje. Pa hajde onda tako kreativno sad da razmišljamo. Ti si u nekom intervjuu skoro rekla život treba gledati kao širu sliku. Je li ti gledaš život kao sliku? Da. I kakva je to slika? Za mene lepa. Za mene je život dar. Zaista dar i skoro sam napravila... Je li život slika kao tvoje slike? Vesele, boje, radost? Pa život je celovit kao dan i noć. I svako od nas svetli, ali ima i svoju senku. I prosto to su negde neodvojive stvari, a nama su kao biologije uverenja negde nametnuti stavovi da treba da bežimo od te druge strane i onda tu ulazimo u neku vrstu unutrašnjeg konflikta i odatle imamo i, da kažem, disharmoniju i razne situacije. Ali u svakom slučaju... Ne, u svakom slučaju, da li na toj slici nešto nedostaje, na primjer? Ili nečega ima previše? Pa ja se trudim da one budu jedan organizovani haos, baš kakav život jeste. I u principu, da li nedostaje ili ne, to je već do oka posmatrača, trenutka kada gledamo, ali one su svaka život za sebe i svaka ima neku drugu poruku i neku drugu priču. Vrlo su slojevite. Ali možeš, izvini, jel možeš na tvojim slikama, na primjer, pošto u životu ima i boli, ima tuge, možeš li to da opišeš veselim bojama kad slikaš? Može li se to izraziti tako? Pa ja mislim da i na tugu treba gledati na zdrav način. I na probleme, i na greške, i na pokušaje. I da sve to treba da zagrlimo i da ne posmatramo kao grešku, nego da ne smatramo sebe grešnim ako nešto nismo uradili iz prvog kako treba. Ili ako imamo neku vrstu zastoja ili neke situacije koja nas pritiska. Tuge na mojim slikama ima i tekako. Dokaz i potvrda tome je jedan od poziva da budem član žirija za Pierre karikaturu kada su me karikaturisti koji su majstori pravljanja šala od ozbiljnih tema pozvali da budem član žirija. Što govori o tome da su oni prepoznali da koliko god sam odlučila da gledam na život sa zdrave strane i sa lepe strane, da i tekako znam šta je tuga i da ne bežim od nje.
Da. Izgleda, ali opet izgleda da je cilj tvoje umetnosti od uvek, od kako znamo za tebe, bio da nekako posmatraču ostaviš osmeh na lice. Jel ja grešim ili je to... Ne grešiš, ali to je negde moja poruka i želja da inspirišem. Da poštujemo život i da izađemo iz nekakvih nametnutih okvira. Mi smo u stvari, posebno u današnje vreme društvenog inženjeringa, globalizacije, potrošačkog društva u kome je najveći strah globalista, strah od samostalnog mišljenja, strah od jake individue, strah od toga da individua bude svesna da može da proizvede i osmisli samostalno nešto, da bude samoodrživa. Tako da ta vrsta straha je samim tim povezana i sa... Ali ti nemaš taj strah, ti ideš sa svojim slikama, to ne emituješ. Ja nemam taj strah zato što živim kao umetnik i imam drugu vrstu unutrašnje higijene. Pa jeste i to se vidi. I onda da li ti kažu da sad tvoje slike u ovo vreme tako nekako štrče? Sve je, evo, sivo, a ti si tako crvena i tako u jarkoj boji. I u teget sivom svetu odjednom dođu te tvoje slike, pa jel ti kažu da štrče? Pa, postoje ljudi koji budu zatečeni. Koji budu zatečeni zato što su prosto zaboravili da razgovaraju sa sobom ili da zarone i vide šta je ono što zaista njima treba ili ko su oni zapravo. I pošto se održava jedan sistem, da kažemo, sprovođenja i vođenja misli na površinu, gde ljudi u stvari ne rade ništa što njih istinski hrani, onda su oni samim tim i tužniji, i depresivniji, i skloniji da misle da je sve sivo, a nije. Nije, zaista nije. Kaže Marina Abramović da umetnost treba bude uznemirujuća, da postavlja pitanje i da predvidi budućnost. Apsolutno. Stvarno, nije to prevelik zadatak za umetnika? Pa nije. Mislim, uloga umetnosti i kulture jeste da sublimira poruke, jeste da podsjeća, jeste da inspiriše na razmišljanje, jeste neko, odnosno svaki umetnik i uopšte glavna uloga jeste da se pokrene čovek iz tačke spavanja u tačku budnosti i promene. Da li poruka mora uvek biti jaka kao zemljotres? Ne mora. Možemo ići i laganijim koracima, ali svakako pomerati granice. Koliko ti je, šta je važnije za sliku? Ideja ili izvedba? Sve je važno. Sve, jedno i drugo. To je sve zajedno ozbiljan rad i ljudima se čini da je to sve tako... Koliki je to rad, na primjer, za jednu sliku? Koliko je to vremena? Pa, jedna slika, to sad zavisi, ja ih radim u dahu i meni treba, na primjer, oko 7 dana, 15 dana da ja nju smatram zaokruženom. Ako su neki baš veliki formati, onda i više. Postoje ljudi koji rade slike i pola godine i godinu. To je sad već do tehnike. Ali važno da to publika zna koliko je jedna slika nastajala? Pa nekome je sve važno. Nekome nije ništa važno osim toga da ga slika zaista dirne i da bude iskrena. Da. A da li je nepristojno pitati slikara po kojoj ceni, koliko košta slika ili... U principu nije nepristojno, ali to je sve zaista relativno. Mislim, u zavisnosti od toga kako je umetnik rešio da živi, šta je za njega ono što mu je potrebno, kako je rešio da svoju umetnost deli sa okolinom. Neko možda čak i poklanja umetnost i živi neki daleko jednostavniji život u kome... Koja je najvrednija slika koju si ti prodala? Je li to nepristojno? Koja je najvrednija? Najskuplja. Pa najvrednije su one za koje sam možda pomislila da bi bilo bolje da ih nisam prodavala. Eto, ajde tako da nazovem. Mada imam onih koje sam odlučila da nikada ne prodam, ali možda živeći tako intenzivno i radeći tako intenzivno nisam uspela da sagledam koje su to koje nikada ne treba da odu od mene. Evo, da kažem da su te najvrednije u nekoj mojoj skali vrednosti. A znaš gde su te slike? Od koga su? Znaš, pratiš li njihovu sudbinu? Vodim evidenciju, da, dobro pitanje. Vodim evidenciju. Međutim, šta se događa? I
ljudi kod kojih slike završe žive svoje živote. I ti živote donose nove tokove, tako da... One nastavljaju put. One nastavljaju put. Posebno, ne znam, one koje su otišle van zemlje, a dosta ih je gde su sada. A ima ih na vrlo neobičnim adresama, da. Na primjer? Pa na nekim karibskim ostrvima su završile neke. To mi je onako baš interesantno i voljela sam da dobijem... Tamo im je i mesto nekako s tim bojama, u tom koloritu, tačno su tamo i trebalo završiti. Šta si imala iz likovnog? Iz likovnog sam imala peticu, ali... Od uvek? Nisam bila srećna. Nisam bila srećna. Zato što Bob Živković je ovde bio pa je pričao da je imao dvojku, na primjer, iz crta. Dobijala sam ja jedinice kada su mislili da mi roditelji crtaju crteže jer su bili suviše po očekivanjima nastavnika dobri. Ali mislim da na likovnom ne bismo trebali da učimo kako se crta u tom zanatskom smislu. Mislim da je to jedno od mesta gde bismo trebali da razvijamo desnu stranu glave. Kao i kroz muzičko vaspitanje i fizičko vaspitanje, da bismo bili potencijalno spremni da kroz vreme budemo stvaraoci i kreativci, ma čime se bavili. A kako da razvijemo levu stranu? Pa, na primjer, evo sad kad pričaš o nastavniku likovnog, on svakako ne bi trebao da stimuliše urednost crteža ili preciznost crteža ili to da li sam ja nacrtala tebe ili ti mene, nego da stimuliše maštu, unutrašnji dijalog, unutrašnju igru, da deca crtaju ono što teče kroz njih, jer ta mašta je u stvari koren svega. Nije znanje i obrazovanje. Posebno ne ova vrsta obaveznog obrazovanja u kome ti nemaš čak ni pedagoga ili psihologa ili nekoga ko bi vodio, pa makar u nekim manjim grupama decu, da one budu po nekim afinitetima klasifikovana, pa da stiču funkcionalno znanje koje može sutra da im zaista koriste, a ne da deponuju informacije. Da, ovdje je sve isto. Ali pitam baš za likovno. Dakle, da li viđaš tu decu, na primjer, koje imaju i talenat, imaju maštu, imaju razvijenu levu stranu, ali nemaju podršku? Viđam ih mnogo i jako ću se zalagati da formiram centre u kojima ću da menjam te vrste biologije uverenja i da doprinosim, a to radim svakako i na fakultetu, gde takođe ima mnogo izuzetno nadarene, iznutra bogate, neću da kažem dece, nego mladih ljudi, pričali smo sad o deci, koji ne veruju u svoje potencijale, ne veruju u svoje kvalitete, misle da su daleko lošiji nego što jesu. A roditelji gde su im? Šta roditelji rade? Ako imaju talentovano dete? Mi smo svi negde iz generacije u generaciju vaspitavani na sličan način. Šta je ono čemu treba težiti, šta je ono što je društveno atraktivno, što je društveno potrebno da bi ti bio prihvaćen u, da kažemo, standardizovanom načinu života i standardizovanom načinu mišljenja. Dobro. I ta standardizacija je jako opasna jer ona vodi u jednu vrstu kalupa gdje mi gubimo našu slobodu. Da, ali kako ti tu uspevaš? Dakle, pretpostavljam da i tebi kao umetniku važno da si prihvaćena i da se plasiraš i da znaju za tebe, da znaju da ne sediš u nekoj senci. Dakle, kako ti ja nikada izvodiš to prihvatanje? nisam razmišljala o senci i nikada nisam razmišljala da se dopadnem celom svetu. Niti mogu ikada. Ni kao prijatelj, ni kao osoba, niti kao umetnik. Ne mora celom, možda u većem delu sveta. Pa, moja je ideja bila da radim najbolje što mogu i da svaki dan budem još malo bolje nego što sam bila. Da budem iskrena u tome. I postoje mali svetovi u okviru ovog, da kažem, velikog sveta. Postoje ljudi koji se grupišu po vibracijama i po afinitetima. Tako da zbunjuje nas velika količina informacija i nametnutih, da kažem, modela uspeha, nametnutih piramida vrednosti i vrednostnih gradacija profesija, gde postoje mnogi talentovani ljudi koji su fantastični u raznim stvarima, ali smatraju da je to potpuno nebitno. A u stvari mogli bi od toga da naprave fantastičnu karijeru i da obraduju mnogo ljudi baveći se onim u čemu su divni.
Ali kad vidiš te tvoje studente, jesu i oni zbunjeni, jesu? Oni dolaze izbunjeni. A da li, šta oni znaju o svetu koji im sledi kada odu sa akademije, savremenih umetnosti? Dakle, šta oni znaju? Znaju li oni koliko je danas teško biti umetnik, slikar, pogotovo u Srbiji? Znaju, zato što smo mi izuzetno rešeni da se ne bavimo samo klasičnim prolaskom kroz obrazovanje, nego da radimo sa njima veoma intenzivno. I ono što je jedna od najlepših karakteristika naše akademije jeste da tu rade u velikom broju realizovani umetnici koji znaju šta je realan život, koji nisu samo ljudi koji su bili za katedrom. Samim tim im daju prave informacije šta je sve potrebno i u suštini mi ih u jednoj reči učimo da budu sopstveni producenti. Odnosno da moraju da se zalažu za sebe, da je njihov zadatak da informišu o sopstvenom radu i da to nije... To znači da uzmu stvar u svoje ruke, da ne Jeste, da očekuju ni od koga uzmu ništa. stvar u svoje ruke i da to ne znači da ako ti informišeš o svom radu da misliš da su svi drugi loši, naprotiv. Svako od nas je čarobnjak za sebe, ali istovremeno ima prostora da isijavamo svi. Međutim, ako želimo da živimo od bilo kog posla, ljudi moraju da znaju šta mi radimo. A je li to razlog zašto si iz umetnosti prešla u nešto što je praktično? Počela si da proizvodiš nameštaj sa svojim motivima, nakit, odeću. Je li to način da se preživi? Je li to znači biti producent sam sebi? Ne, ja sam živela od svojih slika. Međutim, radila sam veoma intenzivno. Radila sam kao da će moj život biti duplo kraći najmanje, jer sam imala izuzetno jake radne apetite. A pošto sam osvestila da ne želim da živim rutinski, nego da želim da živim rutinski bez rutine, onda sam sve vreme bila u unutrašnjem dijalogu i osluškivanju i pratila šta se zaista dešava u meni, šta bi ja još tu voljela da iskusim na osnovu uvida koje sam stekla. I onda sam ulazila u eksperimente koje sam želela kao stvaralac da isprobam i tako sam došla do autorskog dizajna koji smatram jednom celinom. Znači, za mene je to sve zajedno jedan organizam. Jeste, vidimo ove da. Lampe pred njim. To je u suštini za mene samo promjena medija u kome se jedan likovni umetnik i stvaralac može izražavati. I ta polja ne treba da budu odvojena. Da. A šta se sad bolje prodaje? Slike ili ovi primenjeni ovi komadi? Pa, postoje različite vrste ciljnih grupa i publika. Postoje ljudi kojima je interesantno sve što ja radim. A postoje ljudi koji dizajn apsolutno ne primećuju i interesuju ih samo ono što je slikarstvo, jer ono jeste glavni motor i ono jeste dublje od svega, tako da ima smisla. Izgovorila si sad jednu rečenicu koju ne znam da li sam čula puno puta u životu. Živela sam od svojih slika. Da. Koliko njih još može to da izjavi u Srbiji? Koliko njih još znaš koji mogu da žive? Nisam se bavila time. Kao što se nisam ni bavila time da li se drugi toliko zalažu i toliko rade. Prosto čovjek mora to prema sebi da isprojektuje i da bude u skladu sa sobom. Nisam nijednog trenutka išla u atelje da napravim sliku koju ću da prodam. Išla sam da napravim sliku koju ću da volim i u kojoj ću da uživam dok je stvaram. A novac je dolazio kao posljedica. I negde mislim da je to jedini pravi put ako želimo da nam to ne bude jedna vrsta epizode, nego da to bude umetnost trajanja. Jer na kraju krajeva ja 20 godina egzistiram. Ja mislim da je to definicija sreće, da možeš da živiš od posla koji voliš. Jeste definicija sreće, ali u tu definiciju ulazi da ti sam sebi daš dozvolu da budeš makar kreativan, a ako ne, onda još stepen više da budeš stvaralac i da stvoriš sopstvenu sreću. Misliš da to može svako? Ja mislim da može svako, ali da se o tome malo govori. Ja mislim da je stvaralačka inteligencija... Evo, ja mislim da smo u ovom intervju pokušali da to razjasnimo. Da, ja mislim da jeste i hvala ti na tome. Mislim da je stvaralačka inteligencija nešto na čemu
treba jednako raditi koliko i na duhovnoj inteligenciji, a duhovna inteligencija je takođe nešto čega se globalno društvo plaši, jer njima više trebaju ljudi koji su kao živi roboti. Tome se teži. A živi robot, ako ima duh, onda je samostalan i onda nije to baš tako pitko. Najlepše ti hvala što si bila naš gost danas. Samo pošto si sad rekla da ne ideš da slikaš da bi zaradila pare, pretpostavljam da slikaš svaki dan. Ne slikam sada svaki dan. Danas ću biti uglavnom u društvenim kretanjima i negde odvajam tematski dane. Ili sam u ateljeu i u nekom mirnijem unutrašnjem ritmu, ili sam u kretanjima i u aktivnostima koje uključuju znači danas je dan za napolje. Dobro. Najlepše ti hvala što si bila gost. Hvala tebi. Emisiji Tako stoje stvari. Bila je ovo Jelena Blečić.